Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u Mozaik. A na početku ove emisije da čujemo koji je to najznačajniji današnji događaj u gradu. Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić i ministar informisanja i telekomunikacije Mihajlo Jovanović prisustvovaće polaganju kamena temeljca za izgradnju inovacionog distrikta u Kragujevcu, tačnije večeras u 18 časova. Inovacioni distrikt će se nalaziti pored državnog data centra sa novim superbrzim računarom, potpuno novim uslugama. To je, kako je ministar Jovanović objasnio, praktično nadgradnja državnog data centra, čija je izgradnja u Kragujevcu počela 2019. godine. Postavljanje ili polaganje kamena temeljca za izgradnju inovacionog distrikta u Kragujevcu gledajte uživo na televiziji Kragujevac večeras od 18 časova. A u ovom izdanju emisije govorit ćemo i o inovacionom inkubatoru Univerziteta u Kragujevcu, koji je namenjen mladima svih obrazovnih profila koji su zainteresovani za preduzetništvo i pokretanje biznisa. U saradnji sa brojnim partnerima organizovat će se Startup Weekend, koji će biti održan 2. i 3. marta u Kragujevcu. Kragujevački institut za javno zdravlje Kragujevac počinje do aprila da radi laboratorijske analize, ispitivanje analize, tačnije ispitivanje ili testiranje na veliki kašalj. Šta je izazivač velikog kašlja, koliko je ovo oboljenje zarazno i da li ga ima kod nas, saznaćete u emisiji od stručnjaka iz ovog instituta. Po čemu je jedinstven moderni trening centar za dualno obrazovanje koji će se nalaziti u okviru Mind Parka i čija izgradnja otpočinje na proleće u emisiji koja sledi. A na početku da čujemo kako je stanje na putevima od Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz Automoto Saveza Srbije. Poslednjeg radnog dana u nedelji u zimskim mesecima saobraćaj se uobičajeno pojačava na putevima ka planinskim centrima. U protekloj noći nije bilo novih snežnih padavina, zato je prohodnost ovih puteva dobra, ali uz uvek prisutnu opasnost od poledice i proklizavanja vozila, koja su najčešće na senovitim deonicama puteva, jer su tu temperature uvek niže. Magle takođe poslednjih dana još jedna česta pojava, zbog toga bi vožnja morala i danas biti opreznija na pojedinim mestima Ibarske i Đerdapske magistrale. Prisutna je na području Majdanpeka, Požege, u Ovčar banji, ima je na autoputu Miloš Veliki u blizini reke Ljig i Kolubare, kao i na magistrali između Kraljeva i Novog Pazara. Sada informacije o izmenama u saobraćaju zbog radova, a koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog radova na redovnom održavanju regionalnog puta između Stare Pazove i Batajnice. Do 1. marta će na više deonica kolovoz biti sužen. U toku izgradnje autoputa Kuzmina-Sremska Rača, zato se na autoputu saobraćaj između Kuzmina i Petlje Batrovci u dužini od oko 1300 metara odvija smanjenom brzinom zbog zatvaranja zaustavne trake i suženja kolovoza. Do kraja juna saobraćaj će biti prilagođen radovima koji se izvode na zamenu ležišta na uzvodnoj konstrukciji mosta preko reke Save na obilaznici oko Beograda između petlje Surčin jug i Ostružnice. Zbog toga je brzina na mostu u smeru ka Bubanj potoku ograničena na 80 km na čas, ali treba računati sa usporavanjem i zbog radova koji su počeli kod petlje Beograd, jer je izvršeno preusmeravanje sa jednog na drugi smer autoputa. U toku je izgradnja regionalnog vodovoda Makiš-Mladenovac. Zbog toga je izmenjen saobraćaj na putevima Mali Požarevac-Umčari i Umčari-Brestovik. A zbog izgradnje brze pruge Novi Sad-Kelebija obustavljen je saobraćaj u mestima Novi Žednik i Bačka Topola. Na graničnim prelazima, prema informacijama dobijenih od uprave granične policije, na putničkim terminalima nema dužih zadržavanja, dok se na teretnim, na ulasku u Hrvatsku, Mađarsku i Bugarsku čeka dugo i visatno. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu ams.org.rs u najnovijem izdanju digitalnog magazina Automoto Revija, namijenjenog svim vozačima, možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima želimo srećan put!
A o inovacionom inkubatoru Univerziteta u Kragujevcu i Startup vikendu koji će biti održan isto u Kragujevcu od 2. i 3. marta na univerzitetu i tačnije na Ekonomskom fakultetu. Nešto više o tome reći će nam naš gost, profesor dr. Vladimir Senić, prorektor za inovacije i razvoj. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Mesto prorektora za inovacije i razvoj nov resor na Univerzitetu u Kragujevcu. Šta biste mogli nešto da kažete o tome? Pre svega koristim priliku da vam se zahvalim na pozivu da učestvujem u današnjoj emisiji i da pozdravim vas i vaše gledalce. Vezano za resor prorektora za inovacije i razvoj, to je potpuno jedan nov resor koji je krenuo sa aktivnostima od kraja januara 2022. godine. Ono što je specifično za taj resor jeste da mi smo u ranijim periodima imali određene, da kažem, iskorake, ali to je nekako bilo vezano, kad su pitanje inovacije, vezano za određene projekte. Čim se taj projekat završi, nekako priča oko toga splasne. Ovo je sad prvi sistemski pristup gde mi želimo da inovacije kontinuirano održimo u fokusu. Ono što smo uspeli da uradimo, jeste da smo postavili neki plan gde imamo na dva koloseka rad. Prvi kolosek je vezan za rad sa studentima, dakle mi imamo blizu 15.000 studenata i to je veliki potencijal u smislu razvoja studentskih startupova s jedne strane, i drugi kolosek jeste upravo rad sa našim nastavnicima, sa našim istraživačima, gde pokušavamo zapravo da njima omogućimo lakši tok od ideje preko inovacije do komercijalizacije svih tih inovacija, odnosno da im omogućimo da realizuju što svoje lakše ideje, komercijalizuju one naučne, da kažemo, iskorake koje su napravili u svojim laboratorijima. Spomenuli ste inovacionu zajednicu Šumadije i Zapadne da. Srbije. U čemu je njen značaj? E sad, kada govorimo o inovacionoj zajednici Šumadije i Zapadne Srbije, ono što je specifično za inovacionu zajednicu jeste da u trenutku kad smo krenuli sa ovim resorom, prosto smo napravili neku vrstu mapiranja koji su to inovacioni resursi koji nama stoje na raspolaganju na kompletnoj teritoriji koju pokriva Univerzitet u Kragujevcu. Kao što znate, univerzitet je prisutan sa 12 fakulteta u 6 gradova od Užica na zapadu do Jagodine na istoku i veliki, dakle, broj ljudi i gravitira ka nama. Imamo, dakle, veliki broj studenta koji dolaze iz tih regionalnih centara. I ono što je nama bilo jako bitno jeste da vidimo da li u tim regionalnim centarima, no centrima, odnosno gradovima, postoje određeni inovacioni resursi. Ono što smo primetili jeste, naravno, postoji u Kragujevcu, to je Biznis inovacijni centar Kragujevac. Tu je Mind grupa sa svojim istraživačko-naučnim tehnološkim parkom. Zatim imamo normalno univerzitet, zatim u Njačkoj Banji imaju centar za razvoj inovacijnih delatnosti, u Čačku imamo naučno-tehnološki park sa startup centrom, takođe u Užicu imamo centar za razvoj inovacijnih delatnosti u Užicu, tako da imamo čitav splet, da kažemo, mogućih, da kažemo, partnera, i mi smo napravili jedan sporazum ili memorandum o poslovno-tehničkoj saradnji gde smo probali da ih okupimo sve u jednu zajednicu. I to se pokazalo kao vrlo pozitivno, iz kog razloga, zato što smo ne samo olakšali posao naš na univerzitetu da lakše dopremo do onoga što je najaktuelnije kada govorimo o inovacionom ekosistemu u Republici Srbiji, već smo se i kao zajednica nametnuli onima koji sprovode neke politike na nivou države kao ozbiljni partneri, i to je nešto što nam je jako drago. Znači, naš rad je prepoznat, vrlo često smo kontaktirani od onih, pre svega, Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija, ali i drugih organizacija poput Inicijative Digitalna Srbija, koji jednostavno rade na tome da tu kulturu i taj, da kažem, stepen, da kažemo, uključivanja mlade populacije i naučne populacije u inovacijski ekosistem dodatno podrže. Na koji način je država to prepoznala, to i podržava sve što radite? Država je to prepoznala pre svega kroz svoje programe. Podsjetit ću da postoji Fond za inovacijnu delatnost sa čitavim nizom programa. Tu je pre svega program
za rani razvoj, Smart Start program, sada GovTech program, imamo program inovacijnih vouchera, imamo program razvoj inovacija, katapult za akceleraciju, dakle čitav niz programa, da kažem dijapazon programa koji je na raspolaganju svima u Republici Srbiji, a ovo je pogotovo interesantno, kažem, za naučnike, jer najveći i najbitnije inovacije se baziraju upravo na ozbiljnoj nauci. Tako da je to dobra prilika, kažem, da se i mi, da kažem, nametnemo i mislim da veliki broj naših istraživača i nastavnika, profesora sa univerziteta su već aplicirali i koliko je meni poznato, mi imamo 11 projekata koje smo dobili kod Fonda za inovacijnu delatnost. Do sada ili? Do sada. Naravno, ti konkursi se konstantno otvaraju i kao posljed toga može se taj broj možda u međuvremenu, kažem, i poveća. Da. Da se vratimo na Univerzitet u Kragujevcu. Šta se trenutno događa na Univerzitetu u Kragujevcu kada su u pitanju inovacije? Kada govorimo o inovacijama, upravo ono što ste vi u najavi danas spomenuli, imamo pre svega, opet još jedan način kako država pomaže, jesu formiranje inovacijnih inkubatora. Mi smo uspeli da na univerzitetu formiramo takva tri inovacijnih inkubatora. Prvi inovacijni inkubator jeste na samom univerzitetu, on je lociran ovde u Kragujevcu, u rektoratu. Drugi inkubator je na Fakultetu tehničkih nauka u Čačku. Treći inkubator jeste na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu. To su uglavnom, dakle, tehnički fakulteti i nekako inovacije se najviše očekuje iz tih, da kažemo, tehničkih nauka. Ono što smo mi uspeli u ovom periodu da uradimo jeste da privučemo značajan deo sredstava. Dakle, mi smo kao univerzitet uspeli da gotovo 1/4 ukupnog fonda koje je ministarstvo raspisalo da mi povučemo kao jedan univerzitet, što je zaista veliki uspeh za sve nas i mi smo jako ponosni na to. Trenutno se realizuju programi za sva tri inkubatora. Mi pokušavamo da koordiniramo tamo gde je moguće, pošto svi imamo različite planove rada, ali tamo gde je moguće, pokušavamo da koordiniramo naše aktivnosti i da na taj način učinimo da postanemo jedna opet prepoznatljiva zajednica u smislu inoviranja. Jedna upravo od tih aktivnosti koja će biti zajednički sprovedena vezana je za Startup Weekend. Bravo. Tako da to je nešto što očekujemo da se dogodi i dogodi se 2. i 3. marta na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Kragujevcu. Toga dana mi ćemo imati predavače koji će doći zaista iz, da kažemo, renomiranih institucija kada je u pitanju podrška inovacijom ekosistemu u Republici Srbiji. Dakle, imat ćemo kolege iz inicijative Digitalna Srbija, iz ICT Hub-a, imat ćemo kolege iz konsultantske kuće PricewaterhouseCoopers koji je također podržao ovaj projekat, zatim će tu biti kolege iz organizacije Prava priča, normalno tu će biti univerzitet sa svojim inkubatorima, tako da zaista smo se potrudili da napravimo jedan jako dobar program za početak i upravo taj Startup Weekend će nam biti neka vrsta ulaza, kada govorimo o studentima, u dalji rad sa njima vezano za njihove i biznis ideje, poslovne inicijative, da prosto probamo da im pomognemo u svim tim nastojanjima. Inače, dok mi sad ovde pričamo, istovremeno se u zgradi rektorata, u Senat sali, održava predavanje u okviru programa Expert to Mentor ciklusa. To je program koji je originalno koncipirao FON uz pomoć inicijative Digitalna Srbija, a uz finansiranje USAID-a, gde mi smo od 17. novembra, pa evo zaključno sa današnjim danom, proveli naše istraživače i naše profesore, njih oko 25, sa svih 12 fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, kroz to kako da oni sutra dan rade sa studentima i da im pomognu studentskim start-upima. Dakle, ovo su profesori koji su pohađali obuku. Kao neka vrsta mentora. Da, bukvalno da postanu sutra dan mentori studentskim timovima. I ono što ćemo mi nastojati jeste da u okviru rada inovacijih inkubatora upravo njih aktiviramo i da oni zaista krenu da ono sve što su saznali, naučili, stekli neko novo iskustvo, da probaju da sad to implementiraju kroz program unutar inovacijnih inkubatora. Tako da
to je nešto što nam je jako drago da se dešava i to je, opet kažem, jedna sistemska podrška koja dolazi od strane države. Ono što takođe mogu da kažem, evo, danas ćemo imati polaganje kamena temeljca, tako, za inovacijni distrikt. U okviru inovacijnog distrikta u jednoj od fazi izgradnje bit će i naučni tehnološki park Kragujevac. Mi do sada nismo imali naučni tehnološki park, međutim, indirektno Niš, jesmo. Beograd ima. Niš, Beograd, Novi Sad imaju. Međutim, indirektno jesmo imali zato što imamo naučni tehnološki park u Čačku. Inače, fakulteti u Čačku, Agronomski fakultet i Fakultet tehničkih nauka u Čačku su osnivači naučno tehnološkog parka Čačak i upravo, da, bukvalno moj prvi sastanak koji sam imao u okviru ovog resora jeste bio odlazak u naučno-tehnološki park Čačak, gde smo napravili izuzetnu komunikaciju, saradnju, evo to traje i dan danas. Kada je reč o inovacijama, prva pomisla su novi proizvodi i usluge. Kakav je značaj planiranje i zaštite intelektualne svojine, između ostalog? To je jako bitna tema i probat ću da navedem jedan primjer. Ako govorimo o inovacijama, vidite, mi sa aspekta nauke vrlo često kao istraživači, kao naučnici pokušamo da ono što smo uradili, što smo dobili neki rezultat u nekoj laboratoriji kroz neko istraživanje, da to publikujemo i mi mislimo da smo time zaštitili, jer stoji naše ime i prezime, smo time zaštitili to što smo izneli u naučnoj publikaciji. Međutim, šta se javlja kao problem? To kada se uradi, to mali broj ljudi zna, kada mi to uradimo, mi smo zapravo to što smo pronašli dali celom svetu na izvolite. Jer se podrazumeva da vi ako prethodno ne patentirate, može svako da koristi, vaše naučno otkriće, vašu inovaciju, a publikujete ga, e onda to je dostupno apsolutno svakom da iskoristi bez ikakvih penala, bez ikakvih prava da vi dobijete bilo šta u smislu nadoknade za vašu intelektualnu svojinu koju ste time ostvarili. Tako da je aspekt patentiranja jako bitan i mi ćemo se truditi da u okviru ovih programa tome posvetimo posebnu pažnju, da jednostavno i studenti, ali i naučnici shvate značaj patentiranja, s tim što to nije ni malo jeftin proces. Sad ću vam navesti primer. Mnogo ljudi je čulo za profesora Aleksandra Kavčića, on je uglavnom poznat kao neko ko radi sa ovim besplatnim udžbenicima. Međutim, on je na Carnegie Mellon univerzitetu patentirao svoj pronalazak sa svojim kolegom, profesorom takođe sa univerziteta. I šta se dogodilo? Nakon toga on je to publikovao, znači on je ispoštovao, znači to je dalje u njihovom vlasništvu, znači ispoštovao, nije, da kažem, nisu uspupili tu zamku. Ali šta se desilo? Jedna kompanija koja proizvodi čipove, Marvel, je i drži 60% ukupnog svetskog tržišta u proizvodnji čipova, je počeo da koristi taj patent, što kažu, van nekih pravnih normi. On je to saznao mnogo kasnije, iako je imao neke indicije i predloga. Ono što se dogodilo, kao posljedica svega toga, kompanija Marvel je nakon nekoliko milijardi proizvedenih čipova sa tom tehnologijom, sa tom inovacijom, morala da plati odštetu u iznosu od 2,4 milijarde dolara. Od toga trećina je ostala kancelari za transfer tehnologija, Univerziteta Carnegie Mellon. Druga trećina ostaje univerzitetu, odnosno rektoratu, pošto je kod njih sve pod jednom kapom, dakle nemaju oni 12 ili 13 pravnih lica, to je svejedno pravno lice. I treći deo je otišao da se podeli između samih pronalazača. Tako da je to jedna ovako vrlo interesantna priča i poučna. Koji treba da znaju mnogi. Koji bi trebalo da znaju i, kažem, pre svega kao neka vrsta uputstva kako treba zaštititi svoje. Kažem, to nije ni malo jeftina stvar, to može iznositi po 30.000 na godišnjem nivou, ako su, da kažem, međunarodne licence, odnosno međunarodne zaštite patenata. Tako da, ali očigledno da se to jako isplati. I na kraju, da li imate neku poruku za sve one koji bi želi da se upuštaju u pokretanje sobstvenog start-upa? Prvo, da zaštite patentom svoju inovaciju. S druge strane, mislim da je jako bitna poruka upornosti. Ono što se pokazalo jeste da osnivači start-up kompanija, koji su sada jako poznate, počeš
počeši od Volta, pa preko, ne znam, Bookinga, Airbnb-a i tako dalje. Svi oni, Ubera, na primjer, svi oni su imali 3 ili 4 pokušaja neuspela pre nego što su, da kažem, lansirali u poslovni svet taj njihov dobitni, da kažemo, proizvod ili uslugu koja je posle bila prihvaćena na globalnom nivou. Profesore, hvala na gostovanju u Mozaiku. Hvala i vama na pozivu. A poznata kragujevačka pesnikinja Slavica Minić-Catić objavila je svoju drugu zbirku pod nazivom Šapat duša. Pored autorke o zbirci je na promociji govorio književnik Miodrag Jakšić, dok je stihove govorio glumac Aleksandar Milojević Lije. Posle više nego uspešne zbirke pesama Dodir i Beskraja, koja je naišla na odličan prijem kod kragujevačke, ali i publike širom Srbije, Slavica Minić-Catić je izdala još jednu, Šapat duša, koja se može smatrati i nastavkom njene prve knjige. Osmjelila sam se u ovim vremenima, što kažu da izdam prvu knjigu, a onda me to povuklo, zato što je to moj san koji već dugo živim i sad je došlo na red da se ispuni. Tako da ovi Šapat ili Šapat duša, kako ja kažem, je knjiga koju sam iznedrila iz svoje duše. Tema ljubavi i muško-ženskih emotivnih odnosa okupira pesnikinju Slavicu Minić-Catić, pa je tako i ova njena druga po redu zbirka, kolaž ljubavnih pesama. Dosta pesama je autobiografska, što kaže moja lična, dosta su nastajale onako imaginarno, što kaže, i putem života, u nekom svom tihovanju, u nekom svom ispitivanju svoje duše, u nekom samovanju, traženju nekih odgovora, kako se to kaže, postavljaju nekim putem samoj sebi, u životu i svemu, i onda prosto sve to nešto izrodilo iz duše koje je tanana. Zbirka sadrži 76 pesama. Jedna od njih nalazi se i u prethodnoj, ali je sada prevedena na engleski jezik. To je neki moj pečat, u stvari ta pesma govori o meni, opisuje mene faktički na neki način i želela sam da se pojavi u drugoj knjizi, pa tako je kad se bude izdavali neki naredni, ono će da bude. Zbirka pesama Šapat duša može se naći u beogradskoj knjižari Delfi, ali i preko društvenih mreža na kojima je aktivna kragujevačka pesnikinja Slavica Minić-Catić. A kao što smo i najavili, Kragujevački institut za javno zdravlje Kragujevac počinje od aprila da radi laboratorijska ispitivanja, tačnije testiranje na veliki kašalj. Da li ga ima u našem gradu ili u Srbiji? Nešto više o tome reći će nam naš gost koji dolazi iz instituta, profesor dr. Dejan Baskić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i davno bolje vas našao. Veliki pozdrav. Da krenemo sa tim, da li ga ima kod nas? Ima ga, ajde da kažem, na sreću u nekim manjim brojkama nego što je to u nekim severnim delovima Beograd, prvenstveno, ali tako. Bila je jedna mala zabuna ovih dana oko tih brojki i tako dalje. U Srbiji ima nekde oko 1800 obolelih. Većinskim delom je to u severnom delu zemlje. Mi smo do danas u Kragujevcu imali 5 slučajeva. Znači, ne u ovom trenutku, nego do danas, za sve vreme trajanja. Od početka, tako. I tu je bila neka nejasnoća, ali i ta informacija je već otišla dalje. Tako da, kad pogledate taj odnos, izgleda kao da ga nema u velikom obimu, je li tako? Odnosno na one brojke koje su po Beogradu, ali ne smemo da se zavaravamo, te brojke mogu čas da se promene. Sa druge strane, nadam se da nećemo imati takav tempo kao u Beogradu, a ajde... Da krenemo, šta je izazivač veliko kašlja? Tako je, tako je. U pitanju je bakterija Bordetella pertussis. Mogam da kažem, nažalost, jedna bakterija koju sam ja mislio da više nikada neću da čujem da se o njoj priča. Jer ja do pre 2 godine, za svo moje iskustvo, za sve godine rada, nisam imao kontakta sa bordetelom i sa magarećim kašljem, jer jednostavno ta bolest praktično nije postojala. Ali opet ću se vratiti na to, bakterije koja je vrlo zarazna u dečijem uzrastu, to je jedna od onih dečijih bolesti, je li tako? Pogotovo u najmlađim populacijama, vrlo brzo se širi, kontagiozna je, više od 50% zarazna u ustanovama, u kućnim uslovima preko 90%. Praktično kad je jedan u kući bolestan, ostali članovi domaćinstva nemaju šanse da izbegnu infekciju. Da. Kada se infekcija javlja i koliko je oboljenje zarazno? Već ste nešto rekli. Da, ovaj deo sam već rekao, jako je zarazno oboljenje zaista. Spada u grupu kontagioznih, visoko kontagioznih. Znači sam, može se javiti tokom celog života, ali generalno pogađa pedijatrijsku populaciju, novorođenčad i decu u prve 2 godine života. Može se oboli i kasnije,
Ovo dobili adolescenti i odrasli ljudi, ali ovo je primarno pedijatrijsko oboljenje. I ovaj slučaj zato je tako teško. Sa bebama koji je bio je zbog toga što bebe nisu mogle da se vakcinišu do drugog meseca, da. Tako da to nije bilo zato što neko nije primio vakcinu. Nije, pa ali nije. Slažem se. Dakle, vakcina se prima tek nakon naglašena dva meseca. Da. Ali, smanjenje obuhvata vakcinacije, ja moram ovdje da budem vrlo grub, je direktno razlog za 5 smrtnih slučajeva koje smo imali ove godine u Srbiji. Strašno je da imamo 5 mrtvih beba koje su obolele od magareće kašlje u prva dva meseca života, kada te bebe nisu mogle da budu vakcinisane. A zašto? Zato što okolina nije bila vakcinisana. I to je direktno, to je ubistvo bez predomišljaja. A možda i s predomišljajem. Da. Koji je najugroženiji i zašto je to teško oboljenje? Najugroženije su upravo novorođenčad, u prvim mjesecima života. Bakterija je jako virulentna. Ima puno faktora virulente, da vas ne zbunjem nekim slučajnim izrazima. Opasne bakterije produkuje nekoliko toksina, nekoliko ima adhezina kojima se vezuje za naše tkivo. Ti toksini oštećuju i lokalno respiratorni trakt, zbog čega imamo taj jaki kašalj, ali djeluju i sistemski. Lako izbjegava imunski odgovor i čak i kada se napravi imunski odgovor, imunitet ne traje doživotno, kao kod nekih drugih bolesti, već nekih 4, 5 do 10 godina, pa zato i starije osobe koje su vakcinisane mogu da obole, ali podsjećam, u tim slučajima to su lakši slučajevi klinički jer smo već bili vakcinisani ili ranije ležali. Najteže u tom najranijem uzrastu, jer je bakterija opasna, ima puno toksina, ponavljam, i drugo, majčina antitela koja prelaze na novorođenčad ne mogu potpuno da zaštite novorođenčad u tim prvim mjesecima. I zato nam je pik upravo na novorođenčadi. Pomenuli ste da smo bili vakcinisani. Postoji i taj podatak da to dejstvo vremenom opada. Upravo to. Znači, ali ipak ostaje nešto što nas štiti. Kako da ne? Da ne dođe do težih posledica. Dakle, vakcina najbolje radi u prvih 5 godina, ova vakcina o kojoj pričamo, znači to je, ajde kažemo DTPR ili ona pentovalentna vakcina, pentaxim, je li tako? Ona najbolju zaštitu daje u prvih 10 godina života. Pa polako opada. Ali naš imunski sistem pamti vakcinaciju. U međuvremenu mi možda dođemo u kontakt sa mikroorganizmom, to dođe kao revakcina, ne obolimo jer smo imali vakcinu, ali smo obnovili, da kažem, zalihe antitela. I dobili posle toga. I tako je. Tako je. Da li postoji terapija? Postoji terapija, ide antibiotska terapija, mislim, ja mogu sa moje tačke dijagnostičke da vam pričam teorijski. Da, antibiotska terapija u pitanju bakterije, za razliku od COVID-a koji je bio virus i koji nam je bio problematičan jer nemamo dobru terapiju, ovdje imamo dobru terapiju. Ali je problem što kod tako male dece i ta terapija koju imamo danas i antibiotska i sva ostala suportivna, ne bude dovoljna ako infekcija krene tako rano, u prva dva mjeseca života. Da. Vakcina postoji. Dakle, antibiotska terapija kao osnova i sve ostalo što bi se davalo u toj situaciji, da. Vakcina, da. Postoji, koliko je bezbedna? Vakcina je... Uvijek se mnogi pitaju da li je ona bezbedna, da li šteti, ne šteti. Pa ovo je baš onako... Mislim, sve su vakcine koje se daju bezbedne. A ovo onako spada, pošto je, mi kažemo, mrtva vakcina skroz. To su samo delovi mikroorganizama. Difterija, tetanus, veliki kašalj, poliomielitis i hemofilus. Sve to u toj jednoj. Pet u jednom, što bi se reklo. Nema živih mikroorganizama, samo delovi mikroorganizama u potpunosti bezbedna. Obavezna je, po zakonu, i podsjetit ću sve roditelje da... Ne samo da poštuju zakon, nego da imaju malo širi aspekt razmišljanja. Vakcinacija nije individualna mera, vakcinacija je populacijona mera. Znate, ove bebe ne bi umrle jer se ne bi zarazile da nam je obuhvat vakcinacije u Srbiji bio preko 95. Nažalost, nije tako. Da li postoji otpor još uvek kod roditelja da deca prime vakcinu? Pa znači, postoji, ali mi moramo da radimo na tome da... Pa naravno da postoji. Čim imamo ovo što imamo, znači da postoji. Ne mogu da pričamo o podacima vezani za Beograd i Novi Sad, mogu da pričamo o Šumadiji. Na nama lekarima i na vama na kraju krajeva kao medijskim radnicima je da ponovo ljudima vratimo poverenje. I u vakcine i u medicinu. A evo možda je lep podatak i ja sam vrlo ponosan na to da mi u Kragujevcu imamo obuhvat vakcinacije ove 99%. Što je stvarno, mislim, realno ne može bolje. Lapovo Knić 100%, manji broj stanovnika, naravno. Ali zato imamo jedan Aranđelovac,
Moram da pomenem da ih ne bih baš, ali eto, pozivam naše roditelji iz Aranđelovca. U Aranđelovcu je, boga mi, 91. Manj. Vrlo mali obuhvat. Da. U 88 nam je opet negde, sad da ne brljam po ovim papirima, evo, prevalentna sekundu, 80, ne, Rače 88, Aranđelovac 91. To je nisko. To je nisko. To mora se podigne. Ali na nivou Šuvadije smo stvarno dobri, pogotovo u Kragujevcu. Ja sam baš ponosan zbog toga. Pitali ste me, je li ima otpora? Ima, ali vidite da smo mi u Kragujevcu ipak, znači, uspeli na neki način da dopremo do građana, da veruju u nas i da urade onako kako mi kažemo, mislim, stručni ljudi. Da. Kako se infekcija detektuje? Naravno, posumnja se klinički. Kad se razvije kašalje, nije teško, onda se to prepozna. To se onda čuje, na uvo se prepozna. Laboratorijski postoji klasična mikrobiološka dijagnostika za sejavanje na specijalnim podlogama, koja je danas uglavnom napuštena zato što zahteva specijalne podloge, zato što rast bakterije traje nekih 2, 3, 5 do 7 dana da se dobije rezultat i može se primeniti samo u prvim danima infekcije. Znači, ta klasična, ono kao ajde da uzmemo nazofaringelni bris, to ne radimo više uglavnom. Ide se na serologiju, odnosno na određivanje antitela ili opet iz brisa nazofaringelnog da se uradi čuveni PCR koji sad već polako postaje standard. I PCR se radi u toj akutnoj fazi bolesti, možda oni kasnije. Da, kada se rade antitela, a kada PCR? Znači, za antitela treba najmanje 2 nedelje da se ona pojave. A drugo, onda bi mora se rade IgM, IgG i tako da. Antitela uglavnom ostavljamo za neke slučajeve koji su preležani, kada je prošlo vreme, antitela ostaju. Da onda naknadno, da kažem, postavimo dijagnozu. Praktično kad čovjek već prođe kliničku sliku pa se nije dijagnostikovalo, pa naknadno. Može i u akutnoj fazi antitela, nije sporno, može, ali je mnogo bolje u akutnoj fazi ići na ovaj čuveni PCR, kažem, jer onda dokazujemo prisustvo same bakterije u nazofaringelnom brisu. I to je brza metoda. Znači, i drugo, koristi se u svim fazama bolesti. Da. Kada će početi da se rade testovi u institutu i da li će to biti o trošku fonda? I da li može neko u aprilu? Pa mi rekao ste već u najavi da bome očekujemo da stignu reagensi i da ide o trošku države. Mora da bude tako. Da li može neko da radi taj test na svoj zahtev? I da li se plaća? Pa znate šta, sad ste mi zbogili u pitanju. Pa ne, ovako da vam kažem. Pa mi možemo da napravimo, a zašto bi to neko... Aha, razumem. Pa mi možemo da napravimo i neki, da kažem, cenovnik za tržište. Da, to je tek. Ne znam da li ćemo tako uraditi, ali ne možemo. Ako to dobijemo od države, onda ne možemo. Mora da ide na uput za bolesne ljude. Ali nisam siguran. Ajde da me to pitate u aprilu. Da, kad budete krenuli sa... Šta još radi institut? Koje testove? Svašta, pa treba nam jedno pola sata. Pa radimo, zaista radimo, pa radimo praktično kompletnu aktualnu mikrobiologiju. Zaista ne odakle da krenemo od hepatitise i HIV-ova, i HIV-a kao nekih onako najtežih, preko svih onih infekcija koje izazivaju herpes virus, i u trudnoći što su bitni, i citomegalovirus, i Epstein-Barr. Pa, mislim, nemamo vremena za nabranje, ali pokrivamo, stvarno, mislim, pokrivamo 90%. I to, verujte mi, najsavremenijim metodama radimo mikrobiološku diagnostiku i bakterije, i viruse, i parazite. Hvala na gostovanju. Hvala vam što ste me pozvali, prijatno. A u nastavku programa da pogledamo blok reklama. U okviru intenzivnih priprema za letnju sezonu kompanija Air Srbija je pokrenula veliki konkurs za zapošljavanje novih članica i članova kabinske posade za svoju bazu u Beogradu. Na konkurs se mogu prijaviti državljani Srbije koji u trenutku podnošenja prijave imaju navršenih 18 godina, najmanje diplomu srednje škole i tečno govore i pišu engleski jezik, dok će znanje drugih stranih jezika biti prednost. Zainteresovani kandidati svoje znanje i veštine moći će da predstave u Kragujevcu 29. februara. Prijave se mogu podneti putem web sajta Air Srbije najkasnije do 28. februara.
Oppo je tu. Samo u mreži broj 1 izaberi vrhunske modele po pristupačnoj ceni. MTS, tvoj svet. Na vetrometini istoka i zapada. Najlepša i najbolnija priča o Kosovu. Ruski konzul Vuk Drašković i vaša Laguna. Ustanova kulture Koraci raspisala je javni konkurs za izbor dela iz oblasti izdavaštva u 2024. godini. Predmet konkursa je izdavanje monografskih publikacija pod kojima se podrazumevaju knjige, zbirke pesama, zbirke priča, romani, novele i sl. Zbornici stručne monografije i fotomonografije. Konkurs i prateća dokumentacija objavljeni su na internet prezentaciji Ustanove kulture Koraci i sajtu Kultura Kragujevac. Rok za podnošenje prijava je 29. februar 2024. godine. Prijave se podnose lično ili poštom na adresu Save Kovačevića broj 5, 34.000 Kragujevac. Primerak rukopisa u elektronskoj formi može se poslati na mail adresu konkurs.ukkoraci@gmail.com ili dostaviti na kompakt disku uz prijavu. Daj krv. Spasi život. Banka krvi Univerzitetskog kliničkog centra Kragujevac. Svakog radnog dana od 7.30 do 19 časova. A mi se sada iz studija selimo na Šumadija sajam. Naime, sedmi sajam venčanja svečano će biti otvoren danas u 12 časova i trajeće do 25. februara. Sa Šumadija sajma javlja se naš kolega Ivan Ganić. Ivane, da li se čujemo? Šta je to novo? Evo, za manje od pola sata se otvara sajam venčanja, tradicionalni sajam koji se organizuje na Šumadija sajmu. Ako je neko od vas eventualno planirao venčanje, da li dama ili gospodin, ovdje će verovatno uspjeti da nađe sve ono što je potrebno za taj neki najljepši dan kada su u pitanju zaljubljeni i oni koji planiraju da se venčaju. Dosta izlagača, rekordan broj onih koji su došli da izlože ono što je sve potrebno za svadbeno veselje, a mi smo na jednom od štandova, u pitanju je Bridal Shop iz Beograda. Moja sagovornica je Jelena, dobar dan. Dobar dan. Evo, da li ste prvi put na ovom sajmu u Kragujevcu? Nisam, više godina dolazim na sajmu i izlažem. I ove godine smo ovde sa velikom ponudom. Mi inače dolazimo iz Beograda, tamo nam je salon. Imamo venčanice u ponudi, cipelice i nakit. Cipelice se proizvode sve kod nas u Srbiji, kožu uvozimo iz Italije, prave se po želji i po meri svake devojke, tako da svaka devojka može da prilagodi cipelice po svojoj nekoj želji i po obliku stopala i po svojim navikama, što je jako bitno. Posle lepe venčanice, njoj trebaju neke divne, lepe, prelepe kao ove naše cipelice, ali da u isto vreme budu i udobne. Tako da mi tu imamo veliki izbor kombinacija za njih. Pored toga imamo i nakit koji također ručno pravimo i proizvodimo, isto po željama devojaka, pratimo trendove i stilove venčanice i sve to lepo upakujemo. Ovdje smo danas, sutra i nedelju, spremili smo sjajne pakete i popuste za sve dame koje dođu kod nas na štand, dobijaju popuste na venčanice, također dobijaju i 50% popusta za kupovinu naših cipelica, kao i na poklon, nakit za kosu i naušnice i ceo jedan paket mogu dobiju po super ceni. Kakve se venčanice sada najviše traže? Koje su sada moderne? Da li su to neke šire, uže, kraće? Kakve se najviše traže sada trenutno? Kod nas u Srbiji devojke još uvek vole te velike balske venčanice sa puno kristala, šljokica, mada u zadnjih godina devojke često uzimaju i svedenije varijante, sateni su jako popularni u zadnje vreme, rukavi, spušteni rukavi, dugi rukavi sa nekim šlicevima,
sa manje šljokica. Stilovi su različiti, imamo bogato ponudu za svako po nešto, tako da kod nas mogu naći sve, a i na sajmu ima puno izlagača. Svi smo donijeli lepe venčanice, tako da pozivamo ovim putem devojke da dođu, da posete sajam venčanja, da obiđu sve štandove i sigurna sam da će naći neku najidealniju haljinu za tu poseban dan, zaista. Dobro, vidimo sad jednu buduću mladu ovde, vi ste dosta posla oko nje imali. Kakve im predloge dajete budućim mladama? Šta im preporučite? Šta je to bitno kako bi izgledalo savršeno tog dana? Pa to su sve mlade devojke, njima treba puno saveta, mi smo dugo u ovom poslu, tako da obično im kažemo da na prvom mestu uzmu lepu venčanicu po njihovom ukusu, onda predlažemo detalje u smislu tih rukava, za crkvu je posebno neki dodaci se uzimaju, naravno posle toga dolazi obavezno preporuka za udobne cipelice, jer to je znači neophodno. Uglavnom nas slušaju, ali gledaju najviše da budu atraktivne, lepe, ne biraju puno da bude to svedeno. Bitno je da to bude, neka je to i teža venčanica, neka je sa većim šlepom, ali da tog dana se ona pojavi raskošno, bogato, da ostavi utisak. I zaista to je dan koji se pamti do kraja života i trebaju tako da izgledaju. Evo i sad verovatno naši gledalci zanima koliko novca treba izdvojiti za jednu komplet haljina, nakit i evo cipelice neke, na primjer. Pa kod u proseku. U proseku, znači u proseku se inače cene u Beogradu i Srbiji kreću od nekih 400 pa do 2000 evra za samo najam venčanice. Za kupovinu venčanice to je od 1000 do 2500, 3000 evra. A što se tiče kod nas, konkretno na našem štandu, mogu naći venčanicu za nekih 450, 550 do 600 evra u paketu sa cipelima i sa nakitom. Znači 500, 600 evra neki paket koji može da objedini sve, neka, da kažem, ok cena naspram ovih raspona od do 2000, tako da isto su podjednako lepe, nove, sređujemo ih po njihovim merama, znači dobijaju komplet uslugu u toj ceni. Jelena, mnogo hvala na razgovoru i ovim lepim preporukama. Hvala i vama, vidimo se, družimo se ovih dana. Ivane, hvala na uključenju, a vi ukoliko planirate venčanje, posetite Šumadije sajam i 7. sajam venčanja koji će trajati do 25. februara. A mi prelazimo na našeg sljedećeg gosta. Sa nama je Siniša Kojić, direktor Srednje stručne škole Kragujevac. Dobar dan, dobrodošli. U toku ili u proleću proleće planira se izgradnja modernog trening centra za dualno obrazovanje. Šta će biti njegov cilj? Nedavno je u prostorijama Mind Grupe potpisan protokol između Kancelarije za dualno obrazovanje, grada, Mind Grupe i škole, gde je definisana i dogovorena izgradnja trening centra, dakle sredstvima Vlade Republike Srbije. Sredstva su namenjena za izgradnju objekta i za opremanje. Trening centar, kad kažemo, mi negde u našoj viziji još od pre 15 godina kroz razne aktivnosti na raznim projektima imali smo viziju formiranja takvog trening centra i neki projekat koji je realizovan zajedno sa Fiatom, sa univerzitetom u Kragujevcu, univerzitetom u Bolonji, zvao se Auto Trening Centar, koji je imao za cilj opremanje laboratorija ne samo u našoj školi, škola je dakle bila nosilac, opremali smo laboratorije u školi na tadašnjem mašinskom fakultetu u Kragujevcu i fakultetu inženjerskih nauka u Kraljevu, opremom koja je bila neophodna za buduće učenike i studente koji su se pripremali za tadašnju automobilsku industriju koja je bila u ekspanziji. Iza toga je došli su i drugi projekti, GIZ-ovi projekti koji su uveli dualno obrazovanje i imali smo stvarnu privilegiju da učestvujemo u tom GIZ-JEP projektu gde je škola formirala trening centar za CNC tehnologiju koja je tada bila u ekspanziji. Znamo da industrije koje su u okruženju mahom su metaloprerađivačke, ima i drugih, ali dominantna je ta grana industrije i ta CNC tehnologija je najzastupljenija i tada baš za obeležavanje 165 godina škole otvoren je trening centar u saradnji sa 5 kompanija i GIZ-om
gde smo kupili tri najsavremenije CNC mašine. Dakle, ta ideja traje. Imali smo Decide projekat gde smo mi kao škola, kao zaposleni u školi osnaženi za proširenje obrazovne ponude kroz nuđenje usluga nezaposlenim licima, dakle kroz obrazovanje odraslih. To je ta skraćenica JPOA koja znači javno priznati organizator obuka. Mi smo se akreditovali za neke od tih obuka gde kroz određene sate provedene u školi i kompanijama ta osoba koja ili nema kvalifikaciju ili ima neku drugu kvalifikaciju bude ostručena da može da obavlja te složene poslove. Ovo je, dakle, sledeći nivo. Sam koncept je zamišljen da to bude prvo najsavremenija oprema. Objekat infrastrukturno se radi da bude po najvišim standardima u izgradnji što se tiče i održivosti, zelene agende, dakle to će da budu toplotne pumpe, solarni paneli koji će da se koriste i za zagrevanje i hlađenje objekata, a naravno i za edukaciju samu, zato što negde kroz neke naredne projekte koje ćemo da realizujemo planirano i to takozvano ozelenjavanje profila, dakle jednostavno ta zelena agenda je neophodna da se i u postojećim profilima implementira, a naravno i kroz kreiranje novih obrazovnih profila i negde ova je strategija ministarstva formiranje jednog novog obrazovnog profila tehničar za obnovljive izvore energije, jer očigledno da je to sve veći i veći zahtev. Tako je. I negde plan je za početak radova, bili su i predstavnici KFE-a nedavno u poseti i školi i prostorijama, prostoru Mind-a. Dakle, to će da bude na prostoru Mind-a. Mind je ustupio gradu deo zemljišta na kome će da bude izgrađeno. To će da bude vlasništvo škole. Naravno, korišćenje neće da bude ekskluzivitet samo škole i zaposlenih u školi. Trening centar je regionalni. Dakle, sve škole u regionu, počevši od srednjih škola, visokih strukovna, dakle, visoka strukovna akademija, druge obrazovno visokoškolske ustanove, fakulteti, naravno, taj resurs će da im bude na raspolaganju, jer to su velika sredstva, oprema će da bude, dakle, najviša tehnološki prisutna na tržištu, to je industrija 4.0, to su obnovljivi izvori energije, to je robotika. Naravno, dominantna u tom području je šinska industrija, dakle proizvodnje šinskih vozila, dakle bit će sigurno i deo trenažera za obuku upravljanja tih vozila, zatim planirano na tom prostoru je takođe i oprema za robotiku koja je potrebna Stellantisu. Koncept nije napravljen tako da zadovoljava ni jednu granu privrede, niti jednu privrednu organizaciju. Dakle, to je vladin resurs i on ima za cilj da zadovolji potrebe šire privrede i šire obrazovne zajednice. U ovom trening centru sa najsavremenijom opremom mladi će imati prilike da se školuju ne samo kroz formalno obrazovanje, već će biti data podrška i neformalnom obrazovanju. Tako je, očigledno da je ta... U smislu prekvalifikacije. Tako je, ta privredna aktivnost je mnogo dinamičnija nego što obrazovni sistem može da prati. I jako je teško da vi obrazovnim kurikulumima pratite taj razvoj privrede. Zato su ovakvi trening centri neophodni radi tog procesa celoživotnog učenja. Dakle, nažalost, svi misle kad završe školu, zatvorim knjigu i time sam završio. Ali, nažalost, ili na sreću, nije tako. Svako od nas mora da se stalno usavršava u svojoj oblasti u kojoj radi, tako da to važi i za industriju, jer ako vidimo šta je automehaničar i koje veštine imao pre 20 ili 30 godina, koje su
veštine neophodne danas da biste bili aktuelni u tom području rada. Jednostavno, od vas zahteva stalno usavršavanje. Ti trening centri su namenjeni i za odrasle, dakle i za predstavnike kompanija, ne samo ako neko želi da se zaposli. Dakle, taj resurs će da bude na raspolaganju kompanijama koje svoje zaposlene u svojim kompanijama žele da podignu njihov kapacitet u oblastima te tehnologije, jer jednostavno neophodno je i proizvodne procese usavršavati. Tako da imali smo razgovore i sa novim menadžmentom Wacker Neusona i njima su potrebni ti neki zavarivači sa veštinama robotičara, dakle neko ko zna i da programira i da zavaruje. Dakle, to su te neke više kompetencije koje možemo da nadogradimo na robotičara ili da nadogradimo na zavarivača veštine robotičara. Dakle, to će da bude zadatak takvih centara gde ćemo da mnogo brže odgovorimo na te specifične zahteve privrede kojih je sve više i više na našu sreću, jer ta privredna aktivnost u Kragujevcu i Kragujevac je po nekim svetskim studijama jedna od atraktivnijih lokacija za ulaganje, između ostalog i zbog te široke obrazovne ponude na svim nivoima, počevši od srednjoškolskog do akademskog, tako da to treba iskoristiti, i taj dobar vetar koji trenutno je prisutan ovde, treba ga iskoristiti u cilju razvoja resursa u svim školama i fakultetima, jer jednostavno na taj način samo podižemo kvalitet obrazovanja, kvalitet radne snage, i stalno potenciram na tome. Dakle, dualno obrazovanje nije obrazovanje jeftine radne snage. Majstor ne mora, dualno nije jednako majstorsko, dakle dualno može da bude na svim nivoima, i u srednjoj školi na trećem i na četvrtom i na petom stepenu, na visokom obrazovanju takođe. Jednostavno, tu samo taj termin dualno ukazuje da imate i drugog aktera u obrazovanju, to je privreda, i tu jeste negde taj ključ, zato što da ne dođemo u situaciju završili su školu, a ništa ne znaju. Dakle, to ne može da se desi u ovakvim situacijama, zato što oni dosta vremena provode u tim kompanijama, njihovim budućim poslodavcima. Imaju praksu za buduće zanimanje. Približava se dan škole, 14. mart. Šta ste pripremili? Ukratko, šta će biti? Pripreme su u toku. 170 godina stručnog obrazovanja. Naš grad baštini mnoge tradicije prvih srpskih, između ostalog i prva srpska stručna škola je nastala u Kragujevcu ukazom kneza Aleksandra 1854. I mi smo za tu priliku, pored onih uobičajenih programa koje ćemo da imamo za taj dan, pripremili smo i izložbu učeničkih radova i sadašnjih učenika i bivših učenika. Jednostavno, to su rezultati našeg rada, rada generacija pre nas, i stvarno se ponosimo tim kontinuitetom, jer jednostavno ne može niko da se pohvali da su stariji od nas. Skoro sam bio i na skupovima gde su bili predstavnici bivše jugoslovenskih republika, od Slovenije do Makedonije. Dakle, nigde ne postoji starija stručna institucija koja se organizovano bavila obrazovanjem. Eto, mi imamo privilegiju da smo ta škola. I ono što je interesantno, mi smo 2018. dobili neki naziv koji u suštini srednja stručna škola je opis delatnosti škole, a i ne odgovara, zato što imamo i umetnike u našoj školi, tako da smo stručno-umetnička škola. I škola će od 1. septembra, dobili smo zvanično i potvrdu od ministarstva, škola će od 1. septembra 2024. da se zove srednja škola Knez Aleksandar Karađorđević, jer osnivač nam je knez Aleksandar, i negde i na našim stručnim većima je pokrenuta ta inicijativa. Mislimo da knez Aleksandar je ipak ustanovio jednu takvu instituciju, i da evo, to je neki mali znak zahvalnosti knezu, što je
prepoznao značaj obrazovanja i ustanovio jednu takvu instituciju na osnovu inicijative tadašnjeg rukovodstva Topolivnice. I evo, trudit ćemo se da ta tradicija ostane i kroz ovakve aktivnosti i modernizaciju. Ponosimo se na istoriju, a gledamo u budućnost. Da. Hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu. A vi poštovani gledoci, ukoliko ste ostali sa nama do kraja, izdavačka kuća Laguna poklanja jednu knjigu Mirjane Bobić Mojsilović, Sazvežđe svitaca. Ko se prvi javi na telefon 209-826 dobit će ovu lepu knjigu. To je bilo sve što smo pripremili u ovom izdanju. Ostanite i dalje uz naš program.